znam ko je na mene presudno uticao. Može biti da je na mene presudno uticala moja baba. Majčina majka, koja je bila žena nepismena, a žena je bila kapetana Božine Bašovića, koji je bio oficir i kralja Nikole i kralja Aleksandra. Ta žena je, ja sam pored nje stao na noge. Ja sam čak mislio da me ona rodila. A znam, lepo pamti, meni su od 40, 42. ili 3. već ne znam kako, izginula tri ujaka. To su bila braća od strica moje majke. I njih su za dvojicu. Ja sam praktično bio prisutan kad su ginuli. Ja sam imao 5-6 godina, 7. Ne znam jesam li imao 8, ali znam da nisam bio pošao u školu. Dvojicu znam kad su ih jurili, kad su ih hvatali, kad su ginuli. Treći se posle priključio četničkim jedinicama i poginuo negde u boju na Krnovu. I ja nikad nisam uspeo da saznam. Niko mi nije uspeo reći zašto su oni poginuli, zašto su oni ubijeni. Nikome nisu bili dužni ništa. Nisu hteli da idu ni u četnike, ni u partizane, a morali su se izgleda opredeljivati. Ta tri groba ja i sad nosim. A u međuvremenu sam ja, da tako kažem, uprtio i neke druge grobove. I nešto od toga našlo se i u tome tekstu koji je pred vama. Mnoge stvari meni je posle, kasno, posle rata, 20 godina posle rata, meni je objašnjavala moja baba. Ali, nažalost, ja sam pored nje bio kratko i nisam stigao da je sve pitan što me je kasnije interesovalo. Ja sam pravljen od nekakvoga, može biti malo čudnoga, patrijarhalnog materijala. Ja pamtim ono predratno vreme, kad je bio praznik, kad se sretnu ljudi, pazite, ja sam bio dete, i ja sam slušao ispod stola šta pričaju ljudi, šta pričaju stari. I to
to vreme, to pamćenje, ja nosim i sad. I vi ste svakako u pravu ako kad kažete da se da ja ne mogu da se setim, da nađem ljude sa kojima bih mogao o tome da ozbiljno, punoga srca da razgovaram. Danas takvih nema, ili su poumirali, ili su svoja interesovanja okrenuli prema nekim drugim senzacijama, ili su postali nešto slično Jevremu Brkoviću i Novaku Kilibardi. Ako je neko na mene uticao, uticalo je to vreme, te prve godine mojega života i druženja sa mojom babom. Meni su, recimo, kad sam imao na kraju rata praktično, ja pamtim, mene su presreli. Poslala me baba da donesem nekakvu gumu od, da li od tenka ili od kamiona, ili da baba okroji opanke. I mene su presreli neki partizani i pitali me, gdje si to ukrao? Ja, niđe. Nijesam ja ništa ukrao, to mi je dala tamo neka žena. Kaži, jer ćemo te bačit u Moraču. A Morača mi je tu 10 metara od puta. Nisu me bačili u Moraču, ali čovjek to zapamti. Ili, sreli su me 2-3 takva borca, negde oterao sam neke krave, bio da ih oterao ih na pašu. I ovi su me skleptali, videli me, ja prešao preko nekog puta, pa ih video njih, pa pokušao da se sakrijem, nisam mogao. Ko si, odakle si, znaš li, jesi ti vidio Nikolu? Jesu. Kad? Ne znam. Da. I oni su me nekako pustili, ja sam pričao babi šta se sa mnom dogodilo, i baba je odmah se izgubila iz kuće. Ona je znala koji je Nikola i znala je gdje je taj Nikola. I otišla je da mu kaže da se skloni. Mnoge stvari sam ja kasnije povezao, kasnije shvatio. Ali pod svim tim opterećenjima i svim takvim događajima nije lako ni živjeti. Sjećam se da je tada, recimo, Mihajlo Lalić, da li iz Herceg Novoga, poslao telegram: potpis dajem, uspehu se ne nadam. U vezi sa tim. To je
zapravo protiv te sile. Prosto nije bilo šanse da se nešto postigne. Mnogi su ljudi kasnije se pokajali. Neki koji su vrlo energično bili za rušenje Njegoševe crkvice, posle su shvatili šta se dogodilo. I ja recimo sam imam u svom iskustvu i negde među papirima, ali i to već zaboravljam. Kad sam ja pomenuo nekoliko takvih imena koji su se zalagali za to, onda su me neki prijatelji molili, nemoj pomenuti toga i toga. Što? Pa bio je tamo. Pokajao se. Ja sam, idući sa nekakvim činjenicama koje su opipljive i koje su činjenice prosto, ja sam imao običaj da u nekim naknadnim tekstovima to i kaže. Kad su recimo počele nekoliko godina kasnije, počele priče o tome kako Njegošev mauzolej prokišnjava. Ja sam rekao da napisao neki tako polušaljiv, vrlo ozbiljan tekst u kome sam rekao da ovi nisu postavili kantu na pravo mesto da curi, ne znam ni ja, tamo pored Njegoša. I označio sve to kao lov na turističke pfenige. Jer oni su planirali da će od Budve ili ne znam odakle da protegnu žičaru do Lovćana. Pa će onda turističke, lako obučene dame moći da s plaže skoknu da se poklone Njegošu. Bio sam nekoliko puta na Lovćanu. Otkad je tamo nikla, ja imam običaj da kažem zadružna štala. Ja sam se trudio da čak ne dignem ni pogled prema Lovćanskoj kapi. Ne znam, nisam pratio ni događanja oko crnogorskog grba. Je li tamo u njemu, mjesto Njegoševe crkvice, je li se tamo našla ta zadružna štala, ni to me nemojte pitati, ne znam. Ali kad se o svemu tome radi, ja zapravo shvatio sam davno, ali za posljednju godinu dana to je postala potpuna izvesnost. Crna Gora odrekla se sebe, odrekla se svoje istorije, odrekla se imena, odrekla se svega. I zanimljivo je da su u tome presudnu ulogu odigrali ljudi male pameti i nikakvog morala. Mene su uhvatili na što kažu, na pogrešnu nogu. Sa
uredništvom književnih novina. Što ja nisam znao, u to vreme je imao veliki partijski bojovnik Milojica Pantelić, da li je bio iz Čačka ili ne znam odakle, oficir, pukovnik, imao je neke ideološke sporove sa da li s Miodragom Perišićem, glavnim urednikom, ili sa nekim od urednika drugih, to ne znam. I ovaj moj tekst je njemu uleteo kao poručan da bi se obračunao i sa književnim novinama i uzgred samo. Inače, da toga nije bilo, verovatno bi bilo malo galame, ali to bi se mnogo bezbolnije završilo. Vi možete vidjeti kako taj tekst izgleda posle 5-6 godina ili 5-6 godina posle toga. Mi smo mogli pročitati mnoštvo mnogo žešćih tekstova od toga i moglo se pokazati da je on čak da spada u red benignih tekstova. Ja sam tu, moram to priznati, ja sam tu naveo dva slučaja koji su mi poslužili za ilustraciju shvatanja o tome šta se s nama događa i kuda idemo. A bio je tu i treći slučaj i od njega sam se ja junački uplašio. Pa sam onda pisao Perišiću da taj fragment ispusti. I on se tamo nije našao. A zapravo tamo se radilo o tome šta se desilo na Sremskom frontu. Na Sremskom frontu kada su oslobodioci poterali srbijansku omladinu, srpsku omladinu, srpsku decu. Da njome, kad nisu imali ovaca, čiste minska polja. I nikad nije utvrđeno koliko je te dece izginulo na Sremskom frontu. Mladen Markov je rekao negde, čini mi se u jednom, negde sam pročitao, da ih je može biti izginulo 70.000. Drugi podaci vele oko 40.000. A na nekom spomeniku tamo na Sremskom frontu, ja to nikad nisam video, ima 12.000 imena, 12.500. I ja sam tada prvi put postavio pitanje zašto su naši generali poslali ruske Tolbuhinove trupe da idu preko Bačke na Batinu i da tamo izgine njih 15.000, kad su ih mnogo lakše mogli poslati preko Srema pa da forsiraju Dravu i da stignu do Pešte mnogo brže nego što su naši stigli do Đakova. Naši su generali učili na Sremskom frontu strategiju ratovanja. Tolbuhinova armija bila je već u Budimpešti, a ovi još nisu 12. aprila probili front kod Đakova. Toga sam se fragmenta poplašio i junački se kažem poplašio.
i zamolio sam Perišića da ga isključi. Inače, da je to tamo našlo, ja bih zaglavio zatvor i to. Bio sam tačno 58 dana. 58 dana u Dunavskoj 35. Od toga bio sam 3 dana u strogom zatvoru. Sa još dvojicom nekih, da li su bili oni neki finansijski lupeži ili neki kriminalci većega formata, zaista ne znam, ali ja sam se družio sa njima i 3 dana. I onda su me otud izveli i poveli me gore na 3. sprat. Tamo me gurnuli među te prekršajce i ja sam posle shvatio zapravo da je trebalo tamo da me dovedu prvoga dana, prvoga časa. A oni su mene prebiskali, skinuli do gole kože, čak na potabanima me lupkali da nemam što tamo prilepljeno. I odveli me, kaže mu, taj strogi zatvor. To je... Tako je to bilo. 86. godina. To što se događalo sa mnom, ja toga postajem kasnije svestan. To je paradigma srpske sudbine zapravo. To što se desilo s Crnom Gorom, to što se desilo sa Srbima u Hrvatskoj, sa Srbima u Bosni, to što se dogodilo sa Srbima na Kosovu, Makedoniji, mi ne možemo pomenuti da je Srba bilo u Makedoniji. Oni su od 44. godine postali Makedonci i nestali. Da li će se dogoditi to i sa Srbima jednog dana, sa Srbima u Vojvodini? To ja ne znam, ali ono što mene posebno uznemiruje u svemu ovome jeste činjenica da zapravo ja sad shvatam da sam ja izgubio svaku bitku koju sam do sad vodio. Ja sam, recimo, napisao knjigu o govorima iseljenika iz Albanije. Njih više nema. Napisao sam knjigu o zmijanju. Pola zmijanja više nije srpsko. S tim što je neizvesno hoće li i ona druga polovina dugo ostati srpska. Napisao sam knjigu o govorima Banije i Korduna. Tamo više Srba nema. Dosta sam rasprava posvetio istraživanju govora Vojvodine. Sad se štampa 7. knjiga mojega rečnika Vojvođanski govor. Napisao sam preko 100 ili 150 rasprava o govorima Crne Gore. Meni je Crna Gora inostranstvo. Jedino što bi se moglo dogoditi da me najduže zadrži na srpskom terenu među Srbima, bit će rečnik
koji radim za govor Kačera. Govor ovoga severnih padina Rudnika. Dakle, radio sam govore zapadnih Srba, govore Crne Gore, govore Vojvodine. Sad mi neko već priča o tome da treba očekivati vojvođanski jezik. Ja kažem sve što sam do sad radio, izgleda da sam radio ili naopako, ili da sam radio bez... U svakom slučaju, radio sam bez računa. A što su oni ispali ovakvi, verovatno pri mojoj nekakvoj i staroj i sadašnjoj pameti, to nije moglo ne biti drugačije. Ne bojim se od vražije koda, nekada je kamna gori liza, no se Cheers!